Ćao, ja sam Rale. Danas pravim gibanicu gužvaru. Vrlo jednostavno, bez ikakve filozofije. Ostanite do kraja, verovatno će vam se dopasti recept kako ja pravim gibanicu gužvaru. Dakle, pravimo gibanicu. I to gibanicu gužvaru. Koliko ljudi, toliko čudi i toliko recepata za gibanicu. Konkretno za ovo što ja volim da pravim i kako ja pravim, treba mi pakovanje pola kila kora za gibanicu. Imate kore za pitu, tu su one tanke, imate kore za gibanicu, tu su one malo deblje. Ovde imam jednu dobru komadešku punomasnog sira kravljeg, onako fin, čak i slan. Ovo je sve pavlake što sam našao u frižideru. 4 jajeta, pola litra mleka, malo soli, pošto je sir mnogo mastan, neću preterivati sa uljem. I ovde imam nešto oko 600 grama mineralne vode, malo su se pogubili mehurići, ali nema veze, i malo praška za pecivo. Dakle, šta je posao? Posao je da 3 jaja, cela, ću da izlupam u ovu času gde ću da pravim fil. I posle ću u ta jaja da udrobim sir, a 4. jaje ću da sačuvam i to jaje će da bude kasnije da se zalije gibanica. Dakle, evo su 3 jaja, ne morate ih mutiti u penu, dovoljno je ovako da ih razbijete. Vidjet ću čak da li ću upotrebiti sav sir. Koliko ćete sira u stvari da upotrebite, to zavisi od vašeg ukusa. Gledajte samo da ne preterate sa tečnošću, da vam ne bi gibanica bila suviše retka i da ne bude opet pa suviše suva. Nađite neki fini balans između toga. Lepo umutite. Ajmo, pavlake koliko je bilo u frižideru, toliko je. Dodajem mleko. Da ne preteramo. Ovo što je ostalo, pola praška za pecivo, to je sasvim dovoljno. Dodat ćemo i malo ulja, ovo što rekoh neću mnogo zbog sira. Resto ulja će da ide da se pomaže šerpa. Malo ćemo dodati i soli, neću mnogo jer je sir slan. Evo samo ovoliko, to je sasvim dovoljno. I da vidimo šta će da uradi kisela voda. Pa, nešto kao peni, verujte mi, uspeće, zato sam stavio prašak za pecivo. To je to. Šerpa treba da se zamasti. I po dnu i sa strane, da se ne bi kore zalepile. Uzmete lepo i zamastite šerpu. Neće ništa da joj fali. Malo sam pospremio, dakle, uzmete lepo kore. Odvajam 2 kore, to ću da ostavim za kraj. I njime ću, tim korama ću da pokrijem odozgo gibanicu. A sad, 1 koru na dno. Drugu koru na dno. Morate mnogo da pazite na estetiku, ovo je onako gužvara. 2 kore na dnu su sasvim dovoljne. Ovo ćemo da promešamo. I sad lepo uprljate ručice. Koru po koru. Umačete ovo. I zašto je gužvara? Evo zbog ovoga. Natapate koru po koru, ređate u šerpu, rernu
koju sam ugreo na 180 stepeni, pa ću tokom pola sata da vidim kako ide i onda ću najverovatnije pred kraj da je pojačam na 200 da onako se dobije odozgo fina jedna korica kao zapečeno onako. Upucao sam sve one kore, to sad izgleda ovako. Sad, ove lepo savijete na unutra. Ovde imam malo pavlake, što je još ostalo, što sam pogrebao. Malo sam dodao mleka i tu ću da dodam ovo 4. jaje koje je ostalo. A sa ove 2 kore ću da pokrijem ovo. Malo ću samo da namažem ovo uljem. Rekoh već da nisam ljubitelj preterano masne gibanice. Ide 1 kora. I sad tom korom lepo ovo sve začuškate. Ovako. Malo ovako odvojite da uđe ta kora između zida šerpe i gibe. Namazat ćemo tu drugu koru. I sad zaboravih ovu koru. I nju lepo začuškate. I ovde ide ono 4. jaje. Ovo je u stvari legir. Pavlaka i žumance je legir. Ovo je malo proširena varijanta. Žumance, belance, malo mleka i pavlaka. Pa je to tako prošireni legir. Sad mi pada na pamet da napravim i priču o tome šta su sve legiri, odnosno zgušnjivači, ali to u nekoj drugoj emisiji. Ovako. I sad lepo to premažete. Rekoh već, rerna je na 180. Kroz pola sata vidjet ću da li treba da je možda pojačam. Bićemo na oprezu, pratit ćemo situaciju. Ide u redno. Evo je. Giba. Malo je porasla. Mokra krpa preko nje da se malo hladne i onda ću da probam. Sad ako bi probao, unutra je vulkan, tako da vidimo se malo kasnije kad se ovo prohladi. Prohladila se. Dovoljno da mogu da probam, a da pritom ne umrem odmah. Eto sam i par otkrica, čisto onako kao boja, ovo mora da se proba. Vidjeli ste kako to jednostavno ide. Hvala što ste odgledali video do kraja. Probajte ovako da napravite gibanicu. Sigurno će dobro ispasti tu. Nemojte da imate nikakve sumnje. I prijatno vam bilo. Vidimo se kad meni opet padne na pamet da nešto guvamo.